Ja pretpostavljam da ste prepoznali špicu serijala Tvoje lice zvuči poznato. Vreme je da zovem svog gosta, pobednika, Bane Mujićević. Kratko i jasno, ko je gledao Tvoje lice zvuči poznato, zna o čemu pričam. Ko nije, da znate, Bane je pobedio. Skoro 30.000 je donirao humanitarnoj fondaciji Novi Beograd. Bolesni dečici, hajde zovemo Baneta. Zvoni. Halo. Da. Dobar dan. Dobar dan. Je li to pobednik? Što kaže jedan moj drugar, kao Dalenac večiti momak, večiti pobednik. Šta je sledeće? Pa ne znam, vidjet ćemo, znaš, dogovorit ćemo se, reći ću ti. Obavezno da mi pustiš poruku. Jesi slegli utisci? Pa još je vrlo malo vremena prošlo, znaš, da bi se sleglo sve u glavi, ali dobro je, malo sam došao sebi, malo sam se odmorio, polako mi na trenutke, znaš, dolaze tako neke slike i neki momenti. A jesi očekivao? Da. Jesi očekivao s obzirom da si bio jedan od favorita tokom čitavog takmičenja? Očekivao sam, nisam, znaš, da bude malo ovako... Da budemo iskreni, ajmo. Pretenciozan. Pa priželjkivao jesam, znaš, negde, kao i svi mi ostali, znaš, koji smo zaista sebe dali posljednja 4 mjeseca, trli za prvu i svim obavezama koje smo imali. I ne može biti lepša i uspešnija i srećnija godina. Zaista zahvalan sam Bogu na tome, bez kraja. Drago i meni, moram da ti kažem, ja sam sinoć odmah posle pobjede stavila status. Hvala ti, Bano, ime sve dece koje će dobiti jako bitna novčana sredstva za lečenje, tako da eto, da se ponovim i sada ovako u etru. Hvala ti. Bilo je bezbroj nekih humanitarnih akcija, humanitarnih koncerata i svega živoga. Mislim da je ovo onako nešto najozbiljnije do sada i nešto što je onako najefektnije, znaš. Pošto si postigao sve, ostaje da ti poželim da se lepo provedeš za doček, da zaradiš fine parice i da ih potrošiš na jedan mega hit koji će obeležiti već januar i februar 2015. Pa znaš kako, evo to će ti onako kao ekskluzivno za tebe. Već sam spremio, već je gotova pesma, biće svakako mnogo lepe muzike u 2015. godini. Da pitam ono što bi te možda pitali i ovi iz žirija, ali i voditelji, da li ćeš se maknuti od narodne muzike i napraviti izlet u neki drugi žanr? Hoću, bit ću verovatno mnogo bliži nekom pop zvuku. Kad neko čuje pesmu da zna da je to moje. Tako je, i tako i treba. Važi, hvala puno. Bane Mujićević, pobednik druge sezone Tvoje lice zvuči poznato. Sve najlepše za doček, lepo se provedi, ti i ja se čujemo. Pozdravljam te, hvala. Takođe i tebi sve najlepše i svim slušalcima mnogo zdravlja i lepih momenata u novoj godini. Hvala, Bane, čao. Ćao. O ljubavi sa mnom probala, uvijek si neke odlikaše, kraj sebe od suke vodala. Radio S. Radio S.